Znači, haos, haos, haos. Pa nema toliko vode, ma nije sve. Ma nije ovo. Nešto se cedi, Porsche oživki sve. Zatvaraj vrata, vrat. Dobar dan, poštovani gledaoci. Ne znam koliko će se čujemo od vetra, da ne kačim bubice sad, ali ovaj video neće da izađe na dobro. Odmah u startu da vam kažem, imam loše vesti, loše vesti, loše vesti i loše vesti. Kao prvo i prvo, u Dubaju su bile ogromne poplave. Znači, nezapamćena kiša i nezapamćeno vreme koje nije bilo u zadnje 80 godine. Editor će da ubaci isečci, neki koji ja imam i neki koje nađemo od TikTok i od Instagram. Evo, da ne kažete da samo Srbija ima lošu nivelaciju u šahti, vrat. Gledajte ovde, vrate, šta je. Sad će vidite kola kad prođu. Kola do polu vodu. Kao kod medicinsku niš, vrat. Gleda, vata. Gleda, vata, šljapka. Ajde, ajde. Lega autobus. Ohoho. Mašala. Ajde me bato be da vide ljudi da su pola kola u vodu be. Ovaj dok skrene, brate, večnost prođe. Osećam se kao da sam kod pivara onda na podvožnje. Lega ovaj bata s motorče. Gde ćeš be, drugare? Ja žudiš, brate, loša nivelacija vode, brate. Loša kanalizacija. Eee. A šta je ovo ovdje, brate? Gledaj ga, brate, do pola u vodu. Gazimo, gazimo, gazimo. Pa nema toliko vode, ma nije strašno. Ma nije vode. Do pola kaptivo, brate. Ej, nemoj da ga gasiraš. Boss, boss, too much water, not working today! Plovimo, plovimo, brate. Hello, boss! How are you? Evo ga, Superman iz Vranjsku banju. Superman je kude, supovac. Sašo, pipni gu, ne me da me prskaš! Sunce ti. Evo, Maja je stao. Boss, boss, mi hema problem! Motor kaput! Pusti ga, bre, brate! Prosečan vozač Tesla, brate. Stao, brate, poplava, on stao, gledaj ga. Problem, problem. Evo, ljudi, stara je klasa AMG, brate. Ori Gigi AMG, šta piše ovo, e? E63 AMG, gledaj ga. Ostao potopljen, ovo će da se kupi za 50 do 100 evra na aukciju. Habibi, come to Dubai. Znači, haos, haos, haos. Pala je ogromna kiša, ceo Dubaj poplavljen. Nastali su ogromni problemi. Znači, evo, gledajte koja voda, brate. Ako ovo je mali delić, će gledati u videi, brate. Ovi štijan, gle. Ali, u te poplave su stradala i mnoga vozila, kao što je, na primjer, ona i Porsche. To je druga loša vest, da su stradala mnogo vozila. Treća loša vest, da je BLK Offroad garaža poplavljena, tako da od taj posao i od tu priču trenutno ništa. Nevreme i Bog nas je sprečio vodom, tako da tu smo ga s oproštenjem na J. Ali dobro, uspeli smo da se prešaltamo kod Lea u garažu. Znači, ekipa koja je trebala da ide u BLK je prešaltana kod Lea, pošto je Leova garaža čitava i nije poplavljena jedina. Čekaj, stani, brate, ću se utopim u makserici. Nisam se ja spremio za ovo. Tako da, evo, sad krećemo da radimo kod Lea privremeno, dok se ne dobije refundacija i osiguranje, da možda izvučemo lovu, da renoviramo garažu i da sredimo to što je se desilo. Krećemo da izvlačimo kola iz vodu, znači ima druga ekipa u garažu, Vladan i Boce, ja i Saša smo na teren, izvlačimo kola iz vodu, sad će da izvlačimo ovaj Porsche. Gledajte koliko je on bio potopljen, editor nek zoomire u edit, pošto GoPro ne mogu da zoomire. Sada ćemo da probamo da mu stavimo starter da dobije struju, da ga izbacimo u neutral i da ga preguramo ka pozadi na suvo. Gde li se nalazi neka jedna akumulator? Mislim da si ispod sedišta, a? Reko ti ja ispod sedište 90% ili je GP? Ali ima izvučene kleme napred, tako da mora da ga prespojiš isto. A dobro, pa svaki ima izvučene kleme. A što ga, jeste ga prespojili napred? Jeste, ali je blokirao... Blokirao menjač načisto, šta? A, možda. E, do kur...
Ljudi prespojili su ga napred na kleme da ne bi skidali sedište da vade akumulator, ali dobio je neku struju, vidim brisači mrdaju. Aco, šta se dešava? Rade brisači, radi fen, odnosno ventilator, to je to. Na menjač ništa, kontakt ne reaguje to. Sad ćemo šta će radimo s ovaj Porsche. Što se tiče Porsche, Saša je dobio dete. Crvene boje. Ništa, vrate, ne možda uradimo sa Porsche. Sašo, šta je problem? Saša je uspeo da povuče menjač i stigo je do Rickwerts. Ali ga je menjač automatski vratio u parking, je li tako? Da, senzori za kočnice su najverovatnije u prekid ili su crkli. Odvod. I ko odvode na, i kompjuter sad prepoznaje kao da je povučena ručna, konstantno. I čas dobije struju, čas da, ne dobije. Da, i ne može da se vrati u neutral jer su kočnice blokirane, tako da mora da ga vučemo u garažu. Što se tiče Porsche, mi ne može nikako fizički da ga mrdnemo. Gledaj šta su cisterne, samo izlukuju ovo. Ovo je šest ili sedma malo. Jebao. Tako da što se tiče Porsche, ništa ne može da uradimo. Jedino možda dođe kamion da ga digne i da ga nosi u garažu. Čekamo kamion pa se javljamo kad ga utovarimo. Sve što ono to počne na tovare kamion. Uzmi pa pučići se što. Kole, kole? Ima neki problem. Šta je bilo? A treba da ja se pomerio da ja imamo i Maseratija da sklanjam. I Maseratija? Da. Ljudi, ipak imamo i Maseratija da sklanjamo. Maserati koji je bio napred. Say hello, brother. Say hello, Habibi, come to Dubai. Too much water, boss. Too much water. Ja. E, dobar je, brat. I on mučeno duša, brat. Šlepo ovde je zebala se. Sad ćemo imamo kako će navučemo Kena, jedino da ga vučemo. Lele, napravimo ovde gužvu, već. Napravili smo zastoj na put. Postao sam iskretničar ovde, vodim saobraćaj, već. Problem je nastao da idemo prvo Maseratija da oteramo na suvo, pa ćemo posle da rešavamo Porsche, koliko mi reče Aleksandar sve. Šta je ono Maserati, koji? Pa nije mnogo potopljen. A, će ga otvoriš, hoćeš. Neka kako trči bez papučića, izumire ga živ, ti si. Ključevi od Maserati su ostali kod kuću. Ja ne mogu mnogo blizu da priđem, pošto sam u patike, a vode. Gde ćeš sad ti s taj kamion? La. Nismo imali ključ od Maserati, ali smo se snašli da ga utovarimo. Gepek bio otvoren. Lele, brate, znači ovo je saobraćaj haos, gle. Baš kad ga mi treba utovarimo. Otvoren gepek i našli smo onu kukicu i ne vrteli smo je. Sad ćemo ko će gotovarati. Ko kreće se sad, da li je neutra na Maserati ili šta se dešava u nas. Uglavnom kreće se neko. Teško već je vodu pali posle kiše, ovo je Italijan, brat. A ovo će zakač. A neće će prođe. Na ovom nizak lip. Prolazi me, vuči se malo, ali prolazi. Če bude. Čekaj, mora se sklonimo i do kola. Kaziši mi pa kuziši. Jebamo. A blokirali zadnji točkovi, zadnji točkovi se ne kreće. On ga navlači, ali uče zadnji točkovi, isto je to. Sad će imati ko će ga ispravi nešto sa Savo se pokušao. Ovi su profi, ovi su govorili do sad i ja gledaj. Lele, gledaj ga kamion. Ti ostaneš bez papuća. Stavi. Da, viš, blokiraju zadnji točkovi kad ga nalapši. Upočila ručno zadnji točkovi. Opa. Ja bih ga još malo navukao. Malo, gledaj koliko upali, ne imis. Ako vam se sviđa ovakav kontek kako spašavamo kola iz poplave i palimo ih, pišite u komentari, brat. Podržite, podržite serijal iz Dubaja. Pošaljite me neki euro na PayPal da popijemo piće. Ovaj Safata će nas uništivati. Mi teramo ovaj Maserati za garažu pa ćemo da ga osušimo i da ga upalimo da vidimo šta je problem. Mislim da će ovaj Maserati da ispada, mnogo makrivo otišu, mnogo desno. Mora ga nekako ispraviti. Oterali su Maseratija,
Evo, vratili su se po Porsche, sad će imamo Porsche da natovarimo. Sašo, mi ti nisu malo male te papuče? A? Ja mislim da su ti male za nisu jedno 3-4 broja. Nisu moje, po peraja za plivac. Evo smo po Porsche-ku, da rešimo i Porsche. Više smo pena zablokirali te skrinu. I prednje kreću, prednje se kreću, zadnje se kreću. E, ali jeste, dosta su isušili vodom. Ko je ispratio od početak klip, ja nisam mogao da priđem dalje od ovde. Dobro, ispravio se na pravi put. Sad mislim da treba na levu da ga zakači. Dobar, dobar. Dobar mali, dobar. Gle ga Sašu kod kućići. Opala, bar to. Dobar. Če ga utovarimo do sutra, ovo ćemo to mi. Dobar! Nećemo klizati na levu stranu. Podigo se, a? Da mora ga osiguraju, jezda ga drži sajla. A višina, glašina. Veći ti to je, u sašinu. Čekaj, Batu će me zgaziš. Izda snimam. Mislim da ne možda odpadne. A vi, da li mislite da možda odpadne? Šta je isto, da? Uvatila ga Makovina. Nema ništa od Porsche-a. Nije ni čuno što je blokirao bi ovo turi voda skroz izmijenjan što li vidiš. Evo, ako se vidi na kameru nešto. Vidi dole koliko ima. Prava i otpad i prljaština. Koliko je vidla kamera, vidla. Utovarili smo Porsche i Porsche teram u garažu. Na Serati ne znam da li tiš u garažu. Stigli smo u garažu i ovaj je bio potopljen u vodu. Glavno, što praviš? Lega malo nas uznuje. Rasturaš interijer? Gotovo još malo. Daj ga boca sa kilo ključ što mu pravi aftermarket. Čekaj, ovo Mustafa beš. Ne, nije. Ne. Nije. Your name? Ahmad. Yes, yes, you... to help to make video for last time in December. You remember me? Left. Ne seći se, brad. I nam tremenu. Šta je ovo pravo? RS5. RS5, koja je ovo motor 4.2? V6. 4.4. 4.5. 4.5. Da. Aha, desu. Evo ga Ferrari. Ne znam šta je na Ferrari. Piti ga šta se šao na Ferrari. What is happened on Ferrari? Problem with Ferrari. Ferrari... Electric? No, this engine and the gear. Engine, aha. Motor, engine is smoke white, okay? Gear, no... All on shaft, not next shaft, not on. Huh? Dobro, znači menjač na šalte i nešto engine zubava. Evo nam ga Porsche, stigu nam Porsche! Sad će ga istovare. Gle što se cedi Porsche. Čuti be, gle što se cedi Porsche, živ ti sve. Engine kaput, engine not started. Šta se desilo, boce, dizali ste ga, šta je s Porsche? Pa, sad smo ga samo dignali da ga stavimo u neutralnu brzinu, brate. Kako ste ga stavili? Stavili smo u neutralnu. Kako ste ga stavili kad pa, se neće pokrene? Pa mi jak sam za glavi. Ne, neće se pokrenuti zato što je u parking, razumeš, automatik, brate. Dobro, ručna. Kontaš, ručno mu je dignuto. Ne znam, sad ću vidjeti ako ima vode. Sašo, ti dok se stigo? Evo, tražim alat pola sata. Ja šta treba, svećica mu veš? Treba da skinem. Odavde ovaj cijelo usisnika, nemamo Torex 25, imamo tri kolica, nemamo ni jedna kolica Torex 25. Temut. Ništa, šta radimo, skijemo svećice da vidimo da li ima vode u motoru. Idemo svećice da oslobodimo, da, pritisak, kompresiju u blok i posle ćemo da probamo da ga okrenemo, da vidimo da li će da nije blokirao motor slučajno. Potopio se, vrat, nema ništa nije. Ušla je voda, a? Sad ćemo vidimo sa svećice šta će se desiti. Ahmed, motor imploded in engine.
Water in engine. Water here inside engine. Now we move that block, check. Working on network. Sad ćemo skida hladnjak. A moramo da skinemo da bi prišli do radnjenice, do zamajanice. Da. Da bismo okrenuli krug. Dobro, da okrenete motor ručno. Lane, što radiš? Gledaj što si poglesao u facu kakav si. Nadisao si se, brat, od isparenja tamo čvarno. Jebo. Vladan i Mustafa se snalaze sa znakovni jezici. Čekaj, mora se skine hladnjak ovde na Porsche i da se skinu svećice, da. Sad je prilazno, mada više ovde ne voda šta je. Sad je prilazno da se okrene motor. Samo nema voda, a? Ne, dosta litar bit. No water. Water? Oh, yes. Well, if you need big water, 1 minute. Yeah. 1 minute. This is a big water now. Koja je? Bošova. Ako video ima 120.000 pregleda i 15.000 lajka, obrijamo Aleksandru bradu dok spava. Ovo mu sta? Mustafa. Better in you. It's... As you spell? Jove ne mogu ukrati. Spekla. Pusti nakon. Okej. Kako radi? Tap, ko šrapili se već. Još. Water? Too much, huh? Oh. Oh, shit. Too much water. Engine, all water. Neće da mrdne nigde. Neće se okrene. Zakovao. Što? Ne, čak i veću polugu. Znači da je ušla voda, ide za ribao. Nema od njega nigde. Znači Porsche engine kaput, a nadar engine. Da. Dobro. Ma milimetar da se mrdne. Ne. Neće za razliku od Mercedesa, mogu da ti pokažem napolje. Evo ga Mercedes C63 AMG. Kaže Saša, na njega se okreće motor. A njega ste juče rasturali, ja nisam bio tu juče. Rasturili. Moj padne hauba da nas pobije, već. Znači, evo. A on isto bio poplavljen kokoš. On je bio poplavljen, može na vrata da se vidi dok je bila voda. I još nekih 10 cm preko. Da, on se vrti. Ukreni. Vidi se, evo ga, da. Zoomire. Evo možeš da vidiš na cilindar slobodno. Gde? Evo ti tu na cilindar neki. Jedva ga isušivo ti. Aha, dobro. Čuje se blop. A niste ga vrglali, samo ste ga ručno krtali. Još ima voda u njega, još mora da stoji, ono svakako. Cilindri moraju da se isprazni. Tako da, to ništa ne znači. Dobro, vaj se okrećio, da vaj možda bude auto. Novo zila ga baba do groblji natrag, nikad lupam. Ne možeš pogodi šubo da ga okrećeš. Ali se čuje da se okreće. Pa čuje se da se okreće. Dobro vaj se za razliku. On je bio otprilike neka visina da je voda bila dovde. Znači skoro do turbinu njegovu je bila voda. Ali je preživao. Imao je sreću. Da. Njega ćemo posle da probamo da prespojimo, da verglamo, da ispraznimo ceo sistem. Interijer skinut, interijer će verovatno ide nov. Evo ga ovde sviđa. A mno mi se sviđa kod njih, brate, što rade na kolica. Znači sve skinu. Sap, brate, sve i sve ti pristupač. No, dobar način rada, sviđa mi se. Znači ne bi ni mogo.
pa naši bi ga izmislili bi ga, brate. Mustafa, we have three more cars coming. Yeah. One Maserati? No. Maserati no, please. You think a car okay? Maserati no. But why it's coming. No Maserati? Why? No, like Maserati. Ja ovakav čopovac, evo iskreno što sam izvadio, ja ovakav čopovac u životu nisam imao prilike da vidim. Ako je neko video, nek piše u komentari. Piše evo koliko možda voziš, 50, 80. Šta Spider, bre? Evo, pauka sam ubio. U, bre. Sašo, znači nije si ubisto, već. Pa kako je on jadan preživeo poplavu? Toliku poplavu preživi ti ga utepa. Toko jedno, ovo si ga pustiš, brate. Jadan pauk, brate, od tebe. A sad pauk. O, gledaj ga, Mercedes. Stigla nam je i 911-ica. Kao što znate, postoji sajt Kopart, gde su ova čuknuta vozila i vozila iz poplave itd. Ovaj se vidi da je bio, ali kažu da motor startuje, gledaj, diskovi koliko su korodirali. Znači vidi se da je bio u vodu. Šta će radiš, će ga startuješ? Viš, kupiš auto, poručiš i oni ti doteraju auto bez motora. Sad će ga prikačimo na starter da vidimo da li radi. Sašo, pokaži gde je akumulator na Porsche. Evo ga, ispred. Gepek. I iznad gepek se nalazi baterija njegova. Tu mu je i za pranje vetrovrana. Ko će to sada da startuje Porsche? Ne bi bilo loše da Cabrio Porsche parkiraš u moju garažu. Da li će da upali, a? Nema kontakt. Jel, a? Sašo, zatvaraj vrata, vrat. Spuni mi, vrat. Naravno. Pokušaj dva paljenja Porsche. Star! Dao je znak života. Pa da licu švapu. He's alive. Bring the hammer. Bevik, madan, rejdu ovo vek. Then, ovdje ten hammer. Let's go. Dao je znak života, nešto se čuo. No, actually, I have a... Star! Verglej, bajo, verglej. O, she's a started. Startovao bi upali. Nije bio mnogo potopljeno. Da, dragoste, ne. Gospodine, čime se bavite? Pijem kafu od 9 do 5. Libero. Upalio bi Porsche. Gledan je bio mnogo potopno, samo da povila stroj. Evo, Mustafa je prikačio na diagnostiku. Bato, moj. Nemoj da me sekiraš. Šta pokazuju greške? Uglavnom, ljudi ima greške, jebi ga. Za 100 evra da kupiš Porsche i da ti ga doteraju na adresu i da upali da ga provozaš, pa to nema nikada. Što se tiče današnjeg dana, stigao je ovaj Porsche Carrera. Ferrari niko nije diro. Ček da obrišem malo kameru. Dovukli smo Cayena, rasturili interijer. Boce, vi šta ste uradili na motor? Da. Šta ste uradili na taj motor danas? Brate, danas su mu stavljene glave, sve je sklopnjeno, stavljene su mu bregaste. Tu ko se zove dizne su stavljene, bombine su stavljene. Priča čuda, brate, lančanici su, lanci, razumiješ, su stavljeni. Dobro, uzubljen. Za Vegaste, uzubljen. Sutra imamo da mu rešimo problem za hlađenje, to jest da stavimo nove gumice, da se to fiksira sve lepo, da se... Uglavnom će bude za 2-3 dana paljenja. Pa da, sutra stavljamo, brate, turbo, vraćamo gde je bio, jer kod njega su tu gori izdumi. Da se udetije usis, stavljamo usisnici i to je to, brate, sve. To je bilo to što se tiče boce, ovaj Porsche, brate, inžin kaput.
rasturen interijer da se suši. Ovaj ne znam šta se desilo. Interijer je povađen, gledaj koliko je bio u vodu, brat. Do pola, brate, gledaj koliko je džip. Engine kaput, or not kaput, nemam pojma, nisam bio tu kad su ga drndali. Ovamo ne znam šta se dešavalo. Tako da, to je bilo to što se tiče ovog dana u garaži. Bilo je zanimljivo, bilo je turbulentno, izvukli smo dva auta iz poplavu, kupljen Porsche. Boce, šta imaš da izjaviš? Ja, ništa spet. Ćeš da se presvučeš? Da. Evo i Vlada nije da se zapere, da se presvučuje. Idemo si kući tako, a ako vam sviđa ovaj kontent raznovrstan od sve pomalo, lajkujte, šerujte, subscribeujte i obavezno pogledajte malo i PayPal. Prošenju daje mi, brate. Prebacili smo prošenje sa TikTok na YouTube. Šalim se, ako neko ostavio nešto. Čuo sam ga otvorio, ono da ima. Taj evro što će mi neko donira, ne može mi promeni život, ali neko da mi donira 100 evra, to već menja situaciju. Tako da, to je bilo to za ovaj video. A mi se vidimo u sledećem videu. Ćao.